Pink televizije Nedelja veče. I kao što znate, i ove nedelje će neko odlukom vaših glasova napustiti Belu kuću. Ja se nadam da ste raspoloženi isto koliko i publika u studiju i da ćete, da ste se spremili da gledamo sve ono što se dešavalo u prethodnoj nedelji, jer je bilo puno toga, a naravno puno toga će biti večeras i za gledanje. Pored svega toga, bit će i sjajni razgovori u Šiša baru, koji će naravno voditi ko drugi nego Darko Tanasijević. Ja vam neću odmah otkriti ko će biti njegovi sagovornici, ali ću vam otkriti nešto što verujem da većina vas već i zna, a to je ko je nominovan. Od odabranih Bora Terzić i Marija Malivuk, od ukućana Stanislav, i vi ste najmanje ove nedelje glasali za Saru, tako da je i ona nominovana i večeras u izolaciji. Imaću jednog gosta u studiju i odmah ću ga predstaviti. On je ovde došao da podrži svog brata Boru Terzića. Sa mnom sa moje desne strane Miloš Terzić. Miloše, dobroveče, dobrodošao. Došao si da podržiš tvog brata. Tako je, uvijek. Družit ćemo se večeras, pričat ćemo na razne teme, ali hajde na samom početku da te pitam kako si zadovoljan Borinim učešćem, s obzirom da je on i prošle godine bio, a da mnogi eto komentarišu da je ove godine i opušteniji, pa i svašta nešto mu se desilo za ovih par meseci. Pa znaš kako, više mi se sviđa prošle godine, to sam već izjavljivo, jer prošle godine, evo i ove se godine poteže ta priča da je jedan od najboljih momaka koji je ušao prošle godine u elitu, u to jest u zadrugu. I ove godine je lepo krenuo, međutim taj odnos sa Milicom negde je odveo u drugom smeru, gde ga ja ne poznajem takvog. Jel to znači nekako indirektno da ti se u stvari ne dopada on u odnosu sa Milicom i njegova ta veza? Da, da, da. Da, i ono što izgovara, mislim, to je za svaku osudu. Nikoga ne zna takvog. Ne zna šta se desilo sa njim unutra. Kako ti deluje Milica? Nekako verujem da to sve gledaoce zanima. Oni su u stvari prvi par elite i oni su neko ko ima vezu od prvog dana tu. Pa evo, kako mi deluje. Deluje me to, vidiš. Da je ga nominovala za ispadanje, on to nikad ne bi uradio njoj. Toliko njoj. Ja misliš da je ona to uradila zato što je izrevoltirana i nekako možda zna da on, da će publika glasati za njega, ili je uradila jer stvarno želi da on napusti? Pa ne znam, deluje mi da tako, stvarno želi da on izađe. Tako mi deluje, sad ne znam. Možda je. Pa misliš da neko ko je zaljubljen i ko voli može da želi da njegov partner napusti? Pa ne vidim ja više tu ljubav. Mislim, ja to sam već i rekao, da ja nikad nisam s njene strane ni video tu emociju koliko on pokazivao prema njoj. I ono što sve govori, i da sprema, i da pere, i da čisti, i da kuva. Znači, to je on, on je takav, ali to kad ga isprovocira, onda dovodi do revolta njegovog i videli smo što se izgleda. Svakako je bio nekog prošle godine možda raspoloženi i pozitivni sad. Jeste, bio je, naravno. Bio je, samo što je ušao, kako se zove, već kad je se dešavala sad ta neka priča oko Ane Ćurčić i to, i onda nije imao prostora da se pokaže. A i nismo ga videli u nekoj vezi, on je imao... Da, da, da. Pokazuje se ovako kao osoba, kao momak, kakav je on stvar, jeste, a sad je, eto, pokazao se... Ali ako sam te dobro razumela, nije ovakav u vezama. Mi ga sad prvi put vidimo u vezi, pa verujem da ljudi misle da je on generalno ovakav kada je u ljubavnom odnosu. Prvo, on nikad ovakvu vezu nije imao. Drugo, ne bi on to ni trpeo napolju, on bi to video kakva je situacija. Prva svađa koja dođe, on bi to završio. Kakve su bile njegove devojke do sada? Pa ima ta jedna devojka koja pominje, što mu je stvarno krivo zažao zbog te devojke, što je on napravio tu neku... U principu, okej, mislim, nije se mnogo zadržavao s devojkama. Možda mu je ona, tamo je bila najduža veza. Jesu, mislim, bile slične Milici ili... Pa nisu, da je taj temperament, ja nijednoj nisam vidio, kod nijede devojke nisam vidio. Što Milica ima i tu moć da tako isprovocira čoveka, znači ja ne znam, ja nisam još ja sreo takvu osobu. Ne znam, stvarno, baš je onako, ne znam kako biti. Još, pitaću te još neko pitanje, samo početku, naravno pričat ćemo tokom cele večere, ali... Vi ste rođena braća? Da, da. Vaša mama se isto često spominje, Milica je spomene. Eto, kako vaša mama gleda na njihov odnos i kako gleda na to kada je neko pomene u nekom, da kažemo, lošem kontekstu? U početku je bilo to za nju šok. Dok ja nju nisam objasnio da to
će tek da se dešava takve stvari, da će da čuje sve i svašta, ne samo od Milice, nego od raznih tu ljudi koji su unutra. Mislim, ali to se ne podrazumeva, to ne mora da se izgovori. Pa ne može da se ne izgovori. Mislim, ne može da se ne izgovori, unutra su, mislim, sad nas 50 da zatvore isto u ovu prostoriju. Pa da li, hoću da kažem, postoje parovi koji pozdravljaju roditelje druge strane. A posle tri dana isto to psuju i, mislim, to je, mora tako. Je se pomirila mama sad sa tom činjenicom? Da, da, ona je sad ravna linija, to je sve super sad, ona je... A se njoj dopada Milica ili ne dopada? Pa ne dopada se nikome onakva, realno, nikome se onakva ne dopada. Ja sam to i rekao, ne znam, oni kad bi izašli zajedno napolje, mislim, da se razume odmah, ja nemam protiv devojke ništa. Znači, ona, kakva je, takva je, to je njegov bio izbor. Samo sam rekao da dođe kući i da se nastavi tako ponašanje da bi ih oboje izbacio iz kuće. To je to. Neprihvatljivo je. Ne, to ne. To nikako, znači. Pričat ćemo još večeras. Hajde da krenemo sa prilozima i kao što je Joca u petak uveč u emisiji pitanja novinara najavio, on je bio jako vredan za kamere ekipe emisije premijera i posetio je Crkvenicu i Filipa Cara. Filip Car se posle toliko vremena oglasio i verujem da sve vas koji ste možda danas propustili emisiju premijera jako zanima šta je on to imao da kaže, zato idemo odmah na prvi prilog.